vino. Novi video. Jedemo pizzu, zapravo večeramo, evo ja malo zahranim. Evo ti še. Lako. Malo ja, malo on jedemo. Nemoj mi se što reći da ratno uši, ja nisam ga. A mobitel također nije grubo. Taj snima sve. Taj snima sve. Taj snima čak kad ti uradiš na posao, kad si rekla kome dobro jutro. Dole noge. Čuj, ljubav je, to je pametan telefon. Taj snima sa strane majstora koji nije uopće bio... Mi smo išli Jurišićevom po hladu. A znaš gdje je Vindija u Jurišiću? Vindija... Kaj ima još tamo nekako? Frajer, ti dođe nosi šutu. Za dere se. Dao Bog da dođe još jedan potrebni, a to sve sramno. I ja sad maknem. Kod semafora. Brava majstore, nek ti je sporta. I ja dođem, kažem ja Gordon, dao Bog da se to će u videu, kad on čuje se tu ronda sve. Viško, ma ja držam noge na stolu. Ja sam mala, ja mogu to. Ne mogu vjerovat. No. Daj, mamite. Ovaj mamite snima bokse i komarce kada proleti. Dobro, jedi, pa neću to odnesi. Dobro, uzmi, onda uzmi, ali nemoj bacit na pot, molim se. I nemoj se zamazat s tim, jer to je masno, to ne ide dole. Ok, ti na kraju nisam niš pričala, jesi ti na kraju ono položila. Da. Si mi je dobila posao i je položila. I sad radiš od stavno. Ako je bilo da. Mislim, prošla si prvi rok. Da. Kad su te primjene, onda da. Mislim, koliko općenito policica je probni rok? 3 mjeseca, 6 mjeseci, koliko? 3. Jel imaš vrč? Danas se puni sad vrč. Ne, bit ću sad da želim nešto suca. Ne može, dosta, hvala Bogu. Ja sam znao da moja kuma obožava pizzu. Najpođe narešit ću i McDonald's. Daj mi jedno. Narešit ću i McDonald's. A kaj se ljudi znao si? Gdje? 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 Ja, koliko su upad u bazenu dole, kod vas? Pa ne znam. Pa tu sam, da te hranim. Kaj mi ljubiš, jedan isti pizza koji ti? Pa čudno mi je da ti ideš busom, da ne ješ više lako. Ko ću joj čekati do 5:30? Da. A kaj je? Je autobus jeftinio dvaka, je? Pa tu su svi. 13 eura. Ivane, ajde dosta je bilo. Ako nećeš više jest, ne moraš, ali se nemoj mazati. No, nema jedan komad pite, umre glava. Ajde. A mi je baka rekla da je pojela danas svega iz vašega. Od mlijeka svoj. Rekao... Sira i banane, valda je jeo, kašicu je jeo sa povrćem i mesom.
sam je pojeo krušku jednu, valjda moju. Dala krušku ona, ali nije htio da mu ona daje, nego je samo uzao ruke krušku i pojao. Kaže, baka danas je svašta pojao. Što god je, stigao to je natrpao sve me. Ovo nisu, baš. Ivane, šekaj malo, daću ti polako. Polako. Ivane. Ne lovi ruku, Ivane. Daću ti, stani. Stani, daću ti. Ne, ovako. Tako. Ja bih za ove pice mogao pojesti još jedan McDonald's. Da, tamke se nisu baš nešto. Jedno, taj lobo ti opet makne McDonald's, ne znam baš. A ne, dole ima, ne. Ne, onda više neće dobit. Gotovo je. On sa svojom... On mu dobro mlijeko. I gotovo. I to je s mlijekom fajn. To je do pola 10, 8 i 20. Ona napunio pelno opet. Znači da se bacaš oko sebe. Gdje si kuma? Gdje si kuma? Daj mi molim te, otrli mi jednu. Što reka, da mi nikad brišem. Čekaj, ne moraš sam već sam malo. Tu. Bojaj te, njete. Ima tu glasu nabuka. Ne bih možda da neće hlada, imaš leda? Ma imam, ne bavi leda, a to što. Grlo prehladilo. Ovo spava se ne može. Viš što sam ja napravio glupac ovim sokom u sirupa. To da ovo ne mogu nikako isprati. Daj ti meni vode ili ja ću dehidrirat. A evo ti vode. Daj kak se to. Evo, to ti ovak ide. Samo uzmiš vrč. Dobro. Nališ. Koji su, Marina, tvoji planovi sada, sutra, da ćemo? Čekaj da se prvo vode napije. Daj još jednu vodu. Evo sam malo. Da, ja čujem. Ja ću tebe priključiti na cisternu. I dok cisternu ne ispravniš, nema ništa. Uff. Ajde, srećo. Živjene. Umjesto da deremo po vinu, mi deremo po vodi. Pa mi smo imali, gdje smo mi ono vino skempali? Negdje jesmo to pospremili. Da, da od njega sve moramo micati da... Ti bi vino? Šalim se. Ti bi vino? Trbuh mi puca. A da, na godama te je sa cijena fiksna za te stvorili. 98. Ljudi, kuma nam je trudna. Daj, ne širi novosti lažne. Sram te isti pivo. Pa kad imaš nogometnu loptu. Da, imam. Da. Je li tako, kuma? Sine, kuma ti je trudno pogledati. Dobro, Ivane, vidim da si ti
poživčani od svog mlijeka i gotovo, hoćeš ti, ja ću maknut ovo, hoćeš ga ti primit. O, evo ga. Čekaj, Ivane, smiri se. Ivane, odi smiri se malo. Odi, kolici, odi. Samo da nju ne maknem sa stola i hoće se pokupati. Evo, tu je tata. I sve će očistit sa stola. Joj, njega kakav je. Njemu se spava. Njemu se vanja spava. Makar je kod bake spavao i to cijeli dan, ali dobro. Hoće sad mlijeko i sad će na boci on začubit. Ups. Svinski, ali zdravo. Ono, vrite u kameru. I sa sve reče ovo, i molim te slučaju, isključi komentare, ona reče kako je ovo kumad neka iz zoološkog vrta došla. Bože, sad će... Ja ću reći... Kaj da... Ja ću reći, to su naši Karlovčani. Oni sepaju. I ja sam gazda. Ajde da čujem. Ja ću reći, kod nas Karlovčana su drugačije, šta trebaš? Tražim njegovu bocu. E, sad sam i ti. Nisam ovo čuo. De, kaj dede? Sikire se dika i ovi govore, glavno da on napreduje, to vam treba. Ne, ma to su bezobrazni fanovi, to... Ne,
Kaj ovo, pa znaš, Gordana, ti nemoj, si... Nemoj, da si. Nemoj ti sad, ovo, nemoj daj ti. Daj me gurni malo Goga. Šta? Njemo, ajde. Mama, guraj nas. Ajde, guraj nas, ne, stolicu. Za stolicu. Oči, rodi. Rođe ti nekakvi ljudi, pa ti vrijeđaju suprugu, pa ti vrijeđaju. Pa ti vrijeđaju. Oči tati, oči tati, oči tati. Neće, neće, oči ljudi. Kaj ti hoćeš? E, Dudu. Ajde. Dudu, ajde drži. Drži ti. Ajde Ivane. Drži to. Tako drži, s jednom rukom kako lijepo drži. Drži se, sjedem sa stolicu, sad... A, nećeš. Kaj si sad bacio? Nećeš, čo mi čudi? Nije niš ono kak se čaga na drapu, da. To će samo... Kako mi... Dobro, malo mu se stavim, ostavi, možda će poslije. Kad sam... Kad sam prvi put došla, pa je već... E, oči tebi, zato neće jesti. Da, oči tebi. Ajde. A, znam ja šta je vidio, Miša, oči se Miša dok... Ne. Ali, ne, ono je, možda se pokati i popiškio. E, idemo pominje, da nisam uopće na to vidiš gledala. Me. Ajde. Oco. Ajde. Ovco mala. Papa. Jesi mala ovca. Me. Me. Čekaj, ne, ne ovo. Ne ovo, nego... Nego moram pogasiti, nisam moram pelene uzeti. Me. Čekaj, nisam potrpala pelene. Me. Ajde. Ivane, čekaj. Stani. Pa ti ti ono reći sad danas. A, čekaj, tu su pe... Tu su pelene na krevetu, skroz. Moram se prvo... Ne moraš se prvo čekirati što je. Ivane! Ivane! E, ne trebaš. Našla sam pelenu. A gore sad mu je smiješno. Našla sam pelenu. Slušam, kakve su planovi za sutra? Pretpostavljam da će tvoja dobra mamica napraviti doručak. Hoćeš čaja, hoće oko... Ne, to ne znam, to ja... Ovaj. Ja sam operiran. Dobro, kad se dignemo ovaj doručkajmo, onda ćemo ovaj... Slušam. Ovaj, pa ćemo sjesti na kavicu. Negdje, i onda idemo u Avenue Mall. Ovaj, malo šopigirat. Jesi ti sita, štijaš kaj... Daj leme. Znaš ti kad se ja se vratila... znaš mi kad smo krenuli? Mi smo krenuli... Bus umjesto da dođe u pola jedan, oni... došao je u 1:10. I došla sam u Karlovac. Polo devet. Imala sam dvije vrećice. Kovčeg. Pa dobro, kaj si imala sam? I kad sam došla s taksijom doma, znaš ti kaj će, moji susjedi će pomisliti, kako ona ima plaću da se vozi malo taksijem, ono. Hoćeš fora, hoćeš taksi Karlovac, hoćeš diz taksi, a ta žena kaj vozi taksi, ti živi na Javnom Dolu, u istoj ulici gdje je od mog tate sestrična. I poznaju. Ovoga, mislim, nisam znala otkud je iz Karlovca, ali nekako mi ima zagrebački naglasak, znaš, jer znam kako Karlovčani pričaju. Da, ovoga, i... A super je ženska ne na planu, njezin sin vozi, i muž. Ali sin više. I sin mi je do doma iz Dugarevci kad se kupovala u Konzumu. Ovoga, do doma naplatio ono 20 eura. Ovaj, kaj to je bilo, tjela mi to ništa. I onda, i mi ti tako ona, vozila mi je ovoga, pečnicu sam kupila na tržnici. Znaš ono kad si došao u Karlovac, kad smo se ovaj tamo sjeli na...
ti ste pio kavu i ja sam nešto i onda smo išli na bus prema meni. Mislim da sam pio kavu, da. E. I odmah tu, znaš gdje je, tamo su ti taksi, znaš. I onda ti je odmah tu, kad smo išli ono prema autobusnom, ovoga je ta ovaj lin trgovina, tu imaš svašta, od za kupaone, centralne peći, škrinje, klimu, ove pečnice isto. I znaš, ja ti, i daj frižider, onda svašta uvijek ne, ono ima. I ovoga, i onda sam, zaboravila sam, jel ovoga, zaboravila sam onaj kabel malo veći, znaš, jel ove, iz ove peće, iz onog koju smo imali ove već blizu 30 godina, jer sam bila mala. To će biti, to je već 29 godina. Ta peć je 96, tako nešto. Znači 28 godina. I uglavnom ovaj, i šetam ti se ja gore, znaš. A bila sam ti negdje oko... Ne znam koji to dan, jesam ja to bila naručena na frizuru. Izgleda da da. Da. Tako je bilo. I ja ti prije toga imala sam vremena, ja ti ovoga gledam ovaj, u toj trgovini, onak malo cijene, mama je rekla, kaže, ne mogu kupovati, kaže, pešicu na struju, nije ludilo, možeš ovaj, možeš ovoga dva na plin, jer mi više plin nego struju. Kaže, možeš dva za plin, a možeš ono dva na struju. I ja tako uđem u tu lin trgovinu, gore na kat, otiđem i to gledam i naiđem na pečnicu gdje ima tri na plin i jedan na struju. O, rekao, to će biti bogova za malo. 200... Pa je za okruše 230 eura, sam to platila. Da, tek smo i mi ovo platili. Da, ovaj, 230 eura, troje naš... Na šte, no troje za na plin, mila majka za nju, ovoga, i, evo ga. I ja ti nju nazovem, jesi, da li bi ovoga, jeli slobodna, ja nje kažem, rekao, jeste slobodni, rekao, kupila sam ovu pečicu, ovoga, pa da otpeljate, ovaj, da mi strpate u bunker, ovoga, i da, ovaj, kažu, može. I ono, bez problema stala unutra. A čak ona koja je došla je doma, a moji su išli na sprovod. I kaže, i ona nju, ona, ima je ono fest, i ona nju izdjela sam iz bunkera, ovaj, iz tamo ono u sjenike stavila tamo dok moje. I onda je samo trebalo malo veći onaj, znaš, kapu. Da, za struju. I aj dobro, ja to kupim. Ovoga, ja to kupim, jedno 3 metra, kaže, to je najduže. I onda ovoga, jako ja od veselja, rekao, bit će mi taj škart, a moj tata kaže, nemoj ti, kaže, zajebavati, kaže, ta pešnica je mnoga jela skuhala. I sad ti on nju, sad preko ljeta, da u kući ono vruće kako je bilo, on to sa štedi, znaš ono, iznio van i pred malo dalje, ono, pred vrata, znaš, kuće stavio i vani kuhaju ovaj, jelo. Pa to ti je dobro, kaj hoćeš? Vani kuha jelo, ovaj, a onaj mali, znaš, je mami, ona ima onu staru šerfu, pa joj opada, znaš, ovaj malo veći, znaš. I onda se ona skuha na tom ovom bio, ono što je bila stara. I vani karna bio. To ti je vani za zimnicu pravi dušu dao. Pa nema. Viš bolje. Sira recimo kad radi,
Dobro, čekaj, njega, njega preko, njega, njega onako kuhni, a recimo kad krpe, znaš, prokuhava, to je Vani Melanjoj majka. Mm-hmm. Čekaj, pa nije vala na onom prolaz gdje je štrik? Šta pe? Iza sjednika. Ne. Nego ta peć je kod onog ulaza u kuću. Da, malo dalje, ono uz, uz stoju je tata tako stavio da... Da, recimo vani nešto... Čekaj, onda to je spojila na plinsku bocu. O, da, plinsku bocu, da. Ali ona je unutra, znaš. Mhm. E. Jo. Kaj je, pozdrav! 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 I tako, kupila se nove šparite, kaj će tebi klimu kupit u sobi? Planiram ovaj veš mašinu kupit. Ona već sva, vidim joj. Kaj si ti lupaš po glavi? Pa i mi smo gledali ovu isto. Ovoga, jel ona je već ovo kak i gore naš, već, već, to je već mi smo za... isto gledali za ovo, ova je već svoja odla prdala, ta je, što bi rekli ovi... Pa ta veš mašina je stara 29 godina, 2000, ne, 24 godine je stara. 2000 su je kupili da, moja i, onda, i onda je bila na šterni, dok mi nismo ono kuću nadograđivali mm. Onda do, i onda kad je kupa ona bila... Ona je nena stov. Znaš, gotova. Ona i onda, je nena stov. I onda su je... On će kumi pokazati šta zna, ajde. Ne, i onda, ovoga, i onda ovaj... I onda su je sa šternje prenijeli u kupovanu. To je tu. Kad je to? Sad. A već je bila i popravljena, unutra je sigurno kamenca, da, da ne, da nije kamenca, to, to je nemoguće, to je već staro 24 godina, a veš mašina se isto mora čistiti. Mm-hmm. I tako da ja, ja sam to gledala, ovoga, to, to za nekoliko mjeseci... Imaš ti sad, ja sam gledao danas... To za par mjeseci mora ići, ići aus i... Ja sam isto gledao danas, isto. Pa nisu skupi, ja sam mislio da to je ono da boli. Ima ih sad već od 200 eura pa da... Ajme već. Ako ješ bolju ono... Od 400 eura... Ma je, ziher sad će uzeti ono kaj ima Bluetooth i ovo je ono. Mašina je mašina, nema ih. To, to budale kupuju i... E, a sad, je, sad će biti problem mame. Naviknut se, znaš. Ma da. Ona samo da rikta majke ti. Ona to se dalje zna kako to funkcionira, e, ali ovo, ovo, sa nosom, ono, ukucaš na stono, koliko stupnjeva, jel, sve kako treba. Ima, ne, ne se pelje na stono. Samo kad te nove mašine jako te daju uveš. Ivane, tatino. Aha, je ti na Mišu, valjda. Da, da bi Miša može uzeti. A, Miša, sam ja sklonjena ovu. Ivane, gledaj, ajmo tu vode, još malo vode. Ivane... Mišu, dobro. Prema Mišu, prema čemu još, kaj je to? Ne, Mišu. E, super što si dao ovako. Da se ne bi ti sa ovakvom slučajno... Ivane, pa moram ja nešto zapisati. Da. Ne, Ivane, prati ruke unutra, ne! Moram se prekrstiti, tako je. Sad u ime oca. I na to, teta. Kaj se ostalo? Sad ću opet. Kje? I tako. Joj. Ma ja sam gledao danas te mašine. Imaš to sad.
od tebe. Ja vidim, da. Samo kad je problem s tim mašinama, mašine srada i tu, jer je jako vruće. Daj! Znači, to je... Daj! I to je problem. Da. I to je jako veliki problem. Gledaj ga to od mobitela ova kad je uključio, gledaj. Ne, ima drugi sam kupio. Jer je valjda pa drknula elektronika unutra, pa više ne vata. Ti mali. Mali. Na kuci. Lijeva li da ti to snimaš? Sve. Ja sam preokrenio YouTube kanal na sve. Ne, Ivane, lupa, to ćeš sam. Snimamo provode, ratave, vjenčanja, krstitke, rođendane, godišnjice. Sve. Još te zaspati na tom stolu? Bravo, ti onda pored njega ti legne. Da. I će još od dva ujutro. Aha, dobro, nije Ivan nego Marina. Aj, jesi mustra. Lupa, lupa, jesi ne. Ja. Sada kad dođe policija na vrat, ova dolje je ispod nas. Dečko je to. A nije ona? Ona i dečko. Smo dolazili, prvo dečko dođe, onda ona prođe ko mumija. Ni bu, ni mu. Ko je to? No, ovo je dole. Sestrična. Tvoj sestrična. Kaj nisi sve dobro? Pa, da, ona je sad pozvala, ono kad je bila sa policijom, pozvala policiju zbog bazeta. Ona? Da. Ona je ugljena, ona je živce kupila. Nema to više. Ivane, nije moj. Ivane, nije moj. Tako, bijaš me kako. Otklizat ćeš se dolje sa stola i će ti dobro. Držim te za noge, nemoj. Krivo ćeš... Neću. Krivo ćeš povući noge i će ti dobro. Ivane, snije se. Tako? O sunce ti kavašalo. Neću biti prosto na vidu. Ne, e sad nećeš to dobit. Da. Nema. Da. Da, ljudi se. Ljudi, zatvaramo video, idemo spavati, spavamo se. Evo, dragi naši, to bi bilo to za večeras. A sutra... EdGH Turbo. Novi video. Tako je. Sutra nas gledajte. I to vama jako zanimljiv. Jeste. Sutra snimamo od jutra do mraka. Uz našu kumu. Buduću vjenčanu kumu. Ne, ja sam izabrao tebe. Ivane, ne olovku, ne olovku, ne olovku, ne, i to.